Dobro jutro još jednom želimo, imamo divno društvo. Ovo je Lima, ovo je Grey, a izvini, tvoje ime sam zaboravila, oni su... Nikša, da, uvek je tako Nikša, sa psima. Dobro jutro ti želim, profesionalni šetač pasa, kakva profesija. Puna ljubavi, zdravog života, zdravog duha. Definitivno. Sad Kalemeg danas stižeš direktno naš studio, iz... lako ga savladati, ali ovog baš i ne. Pa ovdje im je sve novo, tako da su mnogo znatiželjni šta ovdje se ima, šta ti se dešava. Ti kažeš da je najvažniji životinja Šef, ne, ali ja smatram da treba roditeljima tih... Znači, pokazati prvo to. E sad, ovo je tvoj pas, Lima je tvoja, a Grey... Ne, otići će mi 100%. Evo, bolje ti idu da ja letim po studiju. Stoj, sedi. Ti šetaš... Grey je moj prvi klijent i zajedno smo, evo, od novembra. Dobro. I je li imaš još klijenata? Ima bilo četvoro, a imam ih nekih 15-ak pasa koji se rotiraju... 15 do 20 pasa. A ko su ljudi koji tebe angažuju? Oni koji rade od 9 do 5? To ti je primarni posao? Da, pa mislim, ja sam odlučio da prestanem da radim fizičku aktivnost. Volim da provodim vreme napolju i negdan na Donji grad u park za pse, gde mogu slobodno ceo dan da sramo sve što oni treba. Ja sam sebi organizovao da budem... Da radim samo ujutru. Samo ujutru i popodne uživaš. U stvari imam, mislim, koji sa svima desi se da se nekad zakače. Smiri se malo, Grey. On je pun života. Ima 5 godina ukoliko pokažu neku vrstu. Jel te kad te ljudi pitaju li mi neobično to što je tvoja profesija? Jes, to mi kao sljedeći nivo, sljedeći korak u ovom poslu da... Kako se zove, to mi je jedino primarno. Svaka ti čast, da ti kažem, ja imam jednog psa i to mali, uz mnogo ljubavi se sve postiže. Ovako savladati sve ove pse, još ih dovesti na televiziju, posle Kalemeg dana, otići dalje, svaka čast. Hvala, ali mislim da, ljubav, kako kažem, posao je najdivniji na svetu. I deca me redovno dođi. Što je tvoj, koliko on ima godina? On ima 6, sedi. 6, bravo. Ajde, Merkat. Bravo, odlično. On ima mali trikove. Lepo, Nikša. Uživajte u toku dana. Još jedan ulični psi od 17. do 19. juna na Kalemegdanu. Da se upoznate sa svim ovim divnim životinjama i svim njihovim čarima. Mislim, pošto oni unapređuju naše živote, poboljšavaju. Koliko jede Grey? Šta se može da pojede? Oko kilograma granula. On jede granule, tako da... Granule, dobro. Jao, vidi, sad da se malo odmori. E, idemo i mi. Foru, ne znam sad ako hoćete da vam pokažemo. Pokaži. Grey, dođi. Reci nam sad, kako kaže Brena? Grey, kako kaže Brena? Da peva malo, kapiram da ima tremu sada. A čekaj, misliš na lepu Brenu? Duge noge. Pa da. Slušaj. Brene, evo, komande čak ima... Ja ne smijem da kažem, znači to... Nemoj slučajno haljinu da ti ne upropasti. Hvala ti najljepše. Hvala vama, dragi gledalci. I nije lako. A ima on jednu... Veliki fan, lepa. Ovako, u dobrom raspoloženju završavamo novo jutro. Vidimo se u 5:45. Ja sad bežim i reći ću duge noge. Brena. Hvala ti najljepše. Ćao. Nastavljamo novom jutrom. Novo jutro je aktualnom temom. Dvodnevni samit Otvoreni Balkan počeo juče u Ohridu. Da li je Otvoreni Balkan najbolji projekat jugoistočne Evrope u poslednjim decenijima? Koje su prednosti takve saradnje za region? To je tema za moje goste. Profesor ekonomskog fakulteta Ljubodrag Savić, istoričar političkog i sa ekonomskog stanovišta. Kako posmatrate Otvoreni Balkan? Video sam pre, verovatno nešto otkrio pitanje. Da pričamo i o poseti Šolca koja je zakazana za 10. junu u petak, ali Otvoreni Balkan čini se da umesto nekada i sada je dijalog na mnogo višem nivou i kad nema smetnji i upliva sa strane, mnogo se... Jer je Nikola Pašić imao dobro, a je odbio se sa Esad Pašom. Nije samo za nekoliko sekundi, s obzirom na to da će nam se sad Mladen Mijatović uključiti, jer od jutros je u nekoliko škola ponovo prijavljene bombe, da su prisutne. Deca su prešla na online nastavu. Više o svim detaljima. Mladen Mijatović, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala najlepše, Mladene. Evo još jednom ćemo ponoviti prvu zvaničnu informaciju koju imamo. 179 osnovnih i 59 srednjih škola. Ovo nije prvi put, bilo je i kad su bili mostovi. Imamo i izjavu Sergeja Lavrova koji je rekao Zapad od otvorenog pravi zatvoreni Balkan povodom njegovog nedolaska. I ovim informacijama možemo pričati o toj opštoj histeriji. Apsolutno. O odnosima između ekonomski prostor
pravljenje odnosa i zato i nije. Ali ne pitamo negde da se uklopimo u... Da je ta razmena i poljoprivrednih industrijskih proizvoda od samog početka Otvorenog Balkana primetna i da donosi kako da prezimimo ovu zimu, kaže, nema dobar osjećaj za sve ono što će se dešavati u čitavom svetu, pa i kod nas, i da bi bilo dobro da se dogovorimo kako jedni drugima da pomognemo tokom zime što se hrane tiče, što se balansiranje perioda. Ali i ovo što je rekao... Pa, iz Hrvatske čuli ste Plenkovića, kaže, Srbija odmah da se odluči šta i kako, pa, ne može na dve stolice, iako Srbija potencira već mesecima da sedi na jednoj srpskoj stolici. Ne, naravno, pa... Nacionalnih prijateljskih odnosa nekako se preko noći zaboravlja. Evo sad vidimo da smo prijatelji. Da pomenemo temu i turizma. Znamo koliko je turizam plaćao cenu u ovom periodu korone, dve godine. Sad se pominje turistička mapa Otvorenog Balkana, gde bi turističke agencije i radnici uopšte pospešili. Emmanuel Macron šalje. Koje da će predsjedništvo uskoro doneti odluku o pristupanju. Pominjate Nemačku, hajde da pričam i o 10. junu. U petak dolazi nemački kancelar Olaf Scholz. Predsjednik Srbije kaže da će biti, pomenemo, koji je plan i koje će biti teme. Da, pa Bosna... Na putu ka Evropi. Pa to je toliko daleko. Da, ja mislim da... Trebalo na taj način pregovarati i cenkati se, a pričati o uvođenju sankcija. Jedini u Evropi nismo, evo, stotinu i nešto dana, ušli smo i u istoriju zbog Ajde toga. Ajde da ne govorim. Nemojte da uzmete kineski novac, pa dajte nam vi. Dajte nam vi. Šta kažete, gospodine Apostolovski? Slušajte, Amerikanci su uveli... To je bezbrašna ulja. Potpuno je jasno, tako da jedan, dakle, rat između Rusije i Ukrajine je zapravo prodrmao potpuno i protresao ceo svet. I ukoliko smo slušali pažljivo Henrya Kissingera u Davosu, inače, i ja se nadam da će Bog da ga poživi zaista što duže, jer je očigledno... I da ga poslušaju. Jer i sećam se da je pas je da dođe do neke nove... A sad... Nastavljamo novo jutro, dragi gledalci. Ministar spoljnih poslova Nikola Selaković je gost novog jutra. Nameće se pitanje kada će poseta biti organizovana s obzirom na to, na celokupnu situaciju, ovo od pre dva dana, kada nije bio dozvoljen prelet aviona ruske delegacije. Pa hajde da krenemo od te teme. Lavrova da je predsednik Vučić hrabar, on je sam rekao hrabrost bi stavio po strani, ovo je pre svega jedan umirujući ton, zdravorazumski odnos prema čitavoj situaciji u ovom periodu, sveopšte histerije na jednom porukama koje su stizale ta 24 sata. Bile su već spremne mnogobrojne televizijske ekipe, mnogi mediji su sve... Ne bi bio naravno u prvom planu Lavrov, nego Srbija i predsednik Vučić i da je to bio razlog zbog tolikog broja televizijskih ekipa i uopšte novinarskih koje su bile tog dana u Beogradu. Se upriliči taj susret, a onda u petak sastanak sa Šolcom. Šolcov paket 3+1 za Srbiju, to je naslovna strana Večernjih novina. Kažu, obavezujući sporazum sa Prištinom, uvesti sankcije Rusiji, smirivanje Dodika i Srpske, ubrzanje puta ka Evropi, da će to biti glavne teme. Zajmo. I druga stvar, to je nešto što Srbija... Najveći trgovinski partneri, investitori u tom smislu tih nekoliko sati razgovora sigurno će biti značajno i da će se razgovarati o najznačajnijim temama. U Nemačkoj koju smo pominjali, znamo pre jedno, dve, tri nedelje, bila ona situacija sa uljem, ni sanjali nismo da može da se desi. Danas su se pojavile i fotografije, takva je situacija na rafovima sa brašnom, sa šećerom, dakle u jednoj ozbiljnoj državi kao što je Nemačka. Šta mogu da očekuju u svijetu? Oni koji nemaju, uveren sam, Otvoreni Balkan, nisu osjećali u čitavom svetu, znači to piše na rafovima, takva poruka je ostavljena zbog situacije u čitavom svetu, zbog uvođenja sankcija Rusiji, primorani smo na to, to i to, vrlo upućuju svakog kupca u ono što se dešava i zašto nema na rafovima ni brašna ni mnogih drugih namirnica. Tako da, eto, to je jedna od situacija. Da pređemo na temu Otvoreni Balkan, koja je jako zvaničnici. Danas će biti paneli, bit će razgovor i mnogi sastanci. Kako početne poruke koje smo dobili, kako na vas ostavljaju utisak i videli smo promene u smislu Podgorice
i Sarajeva koji su zainteresovani za priključivanje. Znate kako, i vi kažete inicijative, više je to Amerika podržala nego evropske zemlje. Tokom zime, i kao što malo pre rekoh, sam predsednik kaže, imam loš osjećaj za sva dešavanja u svetu. Jutros se evo na tema i između ostalog o tome će se razgovarati, kaže, taj predlog se tiče međusobne pomoći tri zemlje članice tokom zime, da se dogovorimo kako jedni drugima da pomognemo što se tiče hrane, balansiranja, energije i ovo što smo... Gasa. I da ima skladište. Ali to nije 8. jun. Da ostanemo li dosledni i... Komunikacija i dijalog i umirujući ton, nešto što je i cilj i ove inicijative Otvoreni Balkan. Čuli smo takođe da je predsednik rekao sa Edijem Ramom kako pre nije imao takvu komunikaciju, kako je to na mnogo višem nivou i mnogo brže i bolje se sporazumevaju oko nekih važnih stvari. Imao... I upravo na tome negde i počeo. Razgovora, dakle, da sumiramo sve ono. Danas ćemo dobiti važne poruke sa samita vezano za Otvoreni Balkan, sa Ohrida. U petak očekujemo i Olafa Šolca. Tu će biti i teških razgovora i teških poruka, ali jesmo u centru pažnje i u regionu za različite komentare, ali mi se opet bavimo našom srpskom stolicom i našim problemima i rešavanjem istih da bi nam zima bila bolja. Ako se mi... Što stižu poruke iz regiona od Plenkovića, čuli ste da Srbija mora to, to je to i da ne sedi na dve stolice. Nekako, što bi rekao predsednik, naredbodavno tutorski ton je bio prisutan u Novom jutru. Uprava Arhitektonskog fakulteta pozvala je sve studentkinje koje su imale problem sa seksualnim uznemiravanjem u ovoj visokoškolskoj ustanovi da podnesu zvanične prijeve s tim da će njihov identitet ostati zaštićen. Prve prijeve su već stigle, uključilo se više javno tužilaštvo u Beogradu koje je dalo nalog policiji da prikupi podatke vezane za navode studentkinja, prvobitno objavljenih na društvenim mrežama. Zaštitnik građana Zoran Pašalić, koji je danas naš gost, je po sobstvenoj inicijativi u saopštenju i stoji upravo to da ste postupajući po sobstvenoj inicijativi na osnovu saznanja iz medije da postoji ova sumnja o potencijalnom seksualnom uznemiravanju od strane zaposlenih. Pokrenuli ste ispitni postupak zakonitosti i pravilnosti rada Arhitektonskog fakulteta do kakvih saznanja na seksualno uznemiravanje i negde ste pozvali sve one ukoliko su zajedno, ako imaju i dokaze za to, da vam se obrate i da će identitet biti zaštićen. Mi smo pozvali i dekana Arhitektonskog fakulteta, gospodina Lojanicu, da bude gost. On je opravdano sprečen, jer danas baš u ovo vreme ima sastanak povodom svih ovih dešavanja. Isto tako ja sam pokušala da dođem i do jednog asistenta koji se pominje, ali nisam dobila odgovor ni na poruku, ni na pozive. Jedan od njih se oglasio i rekao je da je nedavno Arhitektonski fakultet sproveo anketu gde su studenti birali omiljenog profesora asistenta. On je bio među prvih šest. On kaže može da razume da nekom se ne sviđa što on insistira na znanju i na napornom radu i da ocene ne poklanja i on kaže da je možda to bio razlog za ovakve neke komentare, a uglavnom smo prve te izjave videli na društvenoj mreži Instagram i na onoj anketi. Videli ste analizirati sve ono što piše na društvenim mrežama u okviru tih ispovesti, ali meni je jedna rečenica ostala koja se vezuje za neke prethodne slučajeve koje su se provlačili kroz medije, a to je kad je neko mlad da nije ni svestan neko koje je autoritet ili koje je nadređeni nosi. Tek kasnije s godinama postaju svesni i u tom smislu kad postanu svesni reše i da se obrate javnosti. To otvara i još mnoge priče, ali... Sklona kad je ovako nešto u pitanju da je komentarišena. To je glavna tema, videli ste svuda i svi kao da li si čuo šta se dešava i onda neko je tu da osudi, neko je da se zapita i tako dalje. Onda sam s druge strane su skloni oni koji a priori poveruju u sve što pročitaju. Neki kažu ko zna, možda je neko osvetoljubi. Vi znate već kakve su... Sve zna, nažalost, je tako. Nažalost. Dakle, po isteku 10 dana... Tako je, u odnosu tolerancije, odnosno nulta tolerancija. Mi ćemo pratiti svakodnevno u temu. Vama hvala na ovih još 8 dana da vidimo kako stoje stvari. Hvala najlepše, Filipe.